Ja ponavljam još jednom, nikad nisam mislio da ću biti bokser, ali kad sam došao sa tog juniorskog prvenstva Evrope, onda sam kao perspektiv, bio sam u finalu, onda sam kao perspektivan sportista dobio stipendiju. Za mene to bio veliki motiv. Onda kažem, e sad ću se roditeljima skinuti sa finansijskog njihovog vrata, da im nisam za vratom. I onda sam sam počeo da zarađujem novac. I to je bilo opredeljenje da ja studiram fakultet za fizičku kulturu, misleći, e, ovde hoću da se bavim ovim sportom i da postižem rezultate, ali hoću i da steknem neophodno teoretsko znanje koje ću da ja koristim i da prenosim mom bratu koji je godinu i po dana mlađi od mene, koji će isto tim putem krenuti. Mislim da nisam pogrešio, da su ti rezultati koje smo mi postigli, da je fakultet i to znanje koje sam i ja sticao, a i on posle toga kad je došao na fakultet fizičke kulture, su doprineli da sve to ukupno bude rezultat, ovakve rezultate kakve smo pokazali.